zahvaljujem na ovim lepim rečima Peđe, a pre svega i zahvaljujem svim ovim ljudima pojedinačno, zato što su baš danas, ako nije baš zgodno vreme, došli i posvetili i nama pažnje malo da jednostavno se upoznaju sa našim radom. Peđa je rekao gotovo sve što sam ja imao da kažem. Dugo poznajem ovaj muzej, sarađivali smo i sa muzejom na nekim drugim poslovima. Ovo je neki moje paralelno interesovanje za skulpturu i čini mi se da ja, ako to i treba da upoznam malo ljude s tim kako matorim i kako mi se ova karijera konzervatora u muzeju završava, pomeram ta svoja neke interesovanja i vraćam se onom primarnom svom poslu skulpturi. Nadam se da ću tu još puno toga da uradim i nadam se da će Peđa ili Radmila opet da za par godina da dođem sa nekim novim radovima i više tih radova i opet bi to želeo da bude sa Mikitom, jer iz ovog što je Peđa rekao, vi vidite da mi imamo neki vrlo lep odnos tako sa nekim mlađim čovekom koji hoće sa mnom da izlaže i da mi na taj način pomaže, i nekako njegovim primerom sam se rukovodio kad sam vidio koliko on sebe daje u ovom njegovom poslu. Mogu to da kažem da je to mlad čovek koji, zapamtite to šta on radi, ja lično mislim da je on izvanredan slikar i da ima tek puno toga, obzirom da ja mislim da imam vremena za sebe, tek on koliko ima vremena da pokaže još u toj umetnosti. Puno toga na sveže, rekao je i Peđa, taj odlazak na Hilandar koji pogotovo deluje na ljude. Vi vidite ovde slike koje su njega inspirisale da napravi ceo jedan opus. Puno toga je on više napravio, međutim, ova galerija ne dozvoljava da a čini mi se da svi ovde su ljubitelji umetnosti u najmanju ruku, a i profesionalci u ovim poslovima bliskim, znaju da je on pre mesec dana dva ovde u Pirotu u galeriji imao istu izložbu i onda će to da shvate ako su videli jedan i drugi opus. Tu je i napomenuo Peđa da su slike iz dva opusa. Ono što je pokazao je nešto treće što je radio.